Poštovani gledalci, 86. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu je počeo. Hteli smo da iz prve ruke čujemo od naših saradnika, prijatelja, šta očekuju, šta su uspeli da izlože, šta očekuju zapravo od 86. Međunarodnog poljoprivrednog sajma i sve ono što naše poljoprivredne proizvođače zanima, posebno kad je kompanija Horč u pitanju, ćemo vam sada predstaviti. Vaš i moj gost je dr. Zoltan Kurunci, predstavnik kompanije Horč. Dr. Kurunci, da iskoristimo priliku 86. Međunarodni poljoprivredni sajam da predstavimo kompaniju Horč i sve ono za gledalce emisije Otkos. Najpre bih da vam poželim dobrodošlicu na naš štand i da pozovem sve vaše gledalce da dođu, da nas posete, da vide šta je ono što smo pripremili za predstojeće godine. Znači, imamo dosta noviteta, kasnije ćemo da prođemo štandom da vidimo šta je to novo. Ono čime se mi ponosimo, znači, to je ova zvezda štanda, mi je zovemo zvezda štanda, to je 12-metarska kratka tanjirača. Ono na što se mi baziramo sad, to su mašine sve većeg radnog zahvata iz jednog prostog razloga što je sve veći problem prisutan što se tiče radne snage, znači manjak radne snage. Naravno, ni naše stare kupce, manje poljoprivrednike nismo zaboravili, znači imamo široku ponudu i za male i za velike, tako da što se tiče naših očekivanja, šta da vam kažem, prošla godina nije bila baš sjajna za poljoprivrednike. Ovo proleće je najavilo isto tako da će biti lošija godina. E sad, što se prodaje Horčevih mašina tiče, mi smo već napravili dosta dobrog posla, tako da mi ćemo biti i dalje na usluzi našim poljoprivrednicima. Znači, kogod želi da kupi dobru, kvalitetnu mašinu sa velikim učincima, mi smo tu za sve njih. Šta ste sve izložili, doktore? U kratkim crtama recite, pa ćemo u narednim emisijama predstaviti mašinu po mašinu. Znači, ono što do sada nismo predstavljali, nismo izlagali, to je samohodna prskalica, znači zahvata 36 metara, 8000 litara zapremine. Znači, to je mašina koja je za velike, izuzetno velike kupce, znači za velika imanja, da kažem da je njen kapacitet dnevno otprilike 1000 hektara da može da oprska. Zatim, što se tiče mašina za obradu, imamo novu generaciju Terana, nova generacija Tigera, 12-metarsku kratku tanjiraču koja još nije u regionu prodata, tako da smo mi ponosni na to. Zatim imamo razne varijante rasipača mineralnog đubriva, znači za aplikaciju u red u kombinaciji sa Tigerom, Teranom, sa sejalicom, sa kratkom tanjiračom i klasičan rasipač za mineralno đubrivo. I imamo jednu, ja bih rekao, jako lepu sejalicu Maestro od 8 redova, koja je opremljena, znači, sa, što kažu, full opremom. Znači, možemo da vršimo aplikaciju mineralnog đubriva, mikrogranulata, sekcijske kontrole, znači što se tiče pritiska, ne aplikacije, već pritiska na baterijama, znači da svaka baterija zasebno određuje automatski, znači bez komande rukovodca, da sama određuje pritisak koji je adekvatan za određeni tip zemljišta. Znači, doktore, za svakog ponešto, evo, možemo da pošaljemo i poruku da dođu, da nas vide, da siguran sam imat ćete neke popuste, imat ćete neke akcije što se tiče tokom sajma i tako nešto. Naravno, kao i svake godine, znači napravili smo ponudu za ovu priliku, znači postoje sajamski popusti, znači tu smo i za male i za velike poljoprivrednike, svi su dobrodošli, znači tu smo na usluzi da predstavimo ono što je novo i naravno da odgovorimo na sva pitanja. Doktore, hvala za ovaj deo razgovora. Čuli ste, poštovani gledalci, iskoristite priliku, znači tek je počeo sajam. Čitavu nedelju dana imate pred vama. Ne zaboravite, crvena boja, boja na radost, to je Horč i uvek sa njima ćete ostvariti, ono kažu u sportu, za gol više, a mi ovdje idemo za kilogram više. Horč uvek daje više.